Marko, tražio sam te posle utakmice, naravno bio sam zadovoljan, da ne kažem srećan, s obzirom da je Radnički pobedio i da znaš da sam se vratio od semafora nazad da bi te snimio. Šalu na stranu, svaka čast, bio sam na utakmici Jedinstva i dobio rezultat i ljudi koji su bili gore na tribinama, svi su bili oduševljeni. Znaš kakav sam naslov stavio? Ne znam. Znaš ono što pričamo ti ja, dobar dan, mi smo Radnički, došli smo da vas pobedimo. Da. A? Jel može? Dobar naslov. Dobar naslov. E, ajde ga sad ti obrazloži, očigledno da forma napreduje, da se napravio standardni tim i da dolazi igra polako, ali ona igra koja je potrebna za Napolju. Pa evo, pre svega da opet čestitam igračima na prikazanom i na pobedi, naravno. Ono što smo znali u najavi, jedna ekipa koja ima veliki imperativ i potrebu za bodovima, pričamo o domaćinu koji je u zoni opstanka, odnosno borbe za opstanak, i jedna jako specifična utakmica, dosta teški uslovi za igru, međutim mogu da kažem da smo imali pre svega dobar pristup i onda kad je tako, onda nije bilo upitno da smo mi kvalitetnija ekipa, međutim, nažalost, puno puta smo se jesenas opekli u ovakim utakmicama i ovakim ambijentima i na ovakim terenima, međutim, eto, naučili smo nešto iz svojih grešaka, što je dobro, brzo otvorili utakmicu, 10-15 minut posle sredinom prvog poluvremena već imali za jedne lepe akcije dvostruku prednost i tako priveli poluvreme kraju. U drugom poluvremenu smo stvarno baš dominirali, imali puno 3-0 i puno još izglednih situacija, mogli ubedljivije da slavimo, ali svakako lep rezultat, dobra utakmica i jedno opšte zadovoljstvo za ovo što smo napravili i ova tri kola i danas. Ja sam u tekstu napisao već da je ovo nešto drugačije Radnički od onog koji si imao prošle jeseni, da su momci borbeniji, da nekako lopta ide, da si napravio taj pas, da se igra i da su željni pobeda. Očigledno da su mnogi došli u Radnički respektujući klub i da, eto, počinju da ginu, pod navodnicima. Jeste, ponavljamo neke stvari, imali smo dobre pripreme, stvarno imali smo i kroz pripreme i dobre nastupe i dobre rezultate, pozitivne, bez poraza, i eto, imamo ova tri kola, tri pobede i momci su, već 7-8 meseci smo zajedno tamo negde od jula prošle godine i više, i počeli su da usvajaju neke stvari. Dobili smo dosta onako pozitivne energije sa ova dva igrača koja su se sad već ustalila, mislim Negniće koji je danas otvorio utakmicu golom i na Petrovića. Puno su nam stvarno doneli i u brzini i u agresivnosti u tim nekim stvarima. Jednostavno dva momka koje se takmiče, vole da se takmiče, i sve to se onako polako slaže. Ja to mislim da možemo biti zadovoljni za ovaj period koji je za nas, pa ćemo da vidimo već sledeće utakmice kako će ići. Pećaranin, sa njim sam razgovarao, imao sam utisak da mu nije mnogo krivo, jer očigledno respektuje i tebe i Radnički. Žali se da su se izduvali protiv Vlasine i da nisu imali daha da odigraju danas. Dobro, imaju oni neke svoje probleme. Onaj Pećaranin je momak koji je bio u Radničkom, koji radi ovaj posao. Vidim da je dosta posvećen i mogu slobodno da kažem, znam ga dugo, da mi je, eto, zbog njega krivo što je u toj situaciji u kojoj jeste, odnosno da ima situaciju da ima dosta tešku priču, dosta ne ovde u ligi, ali eto, ima dosta da se igra. Onako, jedna ekipa koja je očigledno imala pre 3-4 dana utakmicu da je, kao što je on konstatovao, dala dosta od sebe, dobila ubedljivo, je sad koliko ti momci mogu da isprate tri utakmice u 7 dana, očigledno da malo slabije, ali generalno mi smo bolja ekipa i to se, mislim, da ne bi se dovodilo u pitanje ni da oni nisu imali tu utakmicu, odnosno da su imali ceo mikrociklus da je spreme, ali mi smo stvarno bili ti koji se pitamo, zato što smo mi kvalitetni, dobro smo ušli, imali smo dobar stav i to se na kraju isplatilo. Kad si rekao malo pre uslovi, je li teren loš, uzan, vi ćete morati da se navikavate na to?
Teren jeste, nije on uzad, ima on korektne dimenzije, ali dosta neravan. Pa dobro, nemamo puno, mi imamo neke gostovanja, idemo u Trajalu, idemo u Negotin, gdje je dobar teren, idemo u... Mislim da, onako, mislim da smo u ovoj ligi najgore te priče pregurali, što kaže. Marko, ti znaš da ja umem da osjetim, razgovaramo ti ja često, da osjetim atmosferu. Moja ocena neka je da je ovo neki drugi radnički u odnosu na jesenas i da će biti mnogo bolje i da se dobro pripremamo za ono što sledi iduće sezone. Da gledamo napred. Pa dobro, naravno, ali da se pripremimo prvo za ovu sledeću, pa ćemo da vidimo. Tako je. Korak po korak, to je moderno sad. Treneri tako kažu. Tako je. Ajde, kafa će ti se ohladiti. Prijatno, pozdravim vam. Gotovo, pozdrav. Ćao.